samola. Hai, fate. Ne mogu sad. Aj, ne mogu sad. O, pa je mora, deset razve moram tri cigarete popušim da mi bude bolje. Nisam ni jednu. O. Ne. O. Ni jednu nisam. Ne mogu sam uzao ovaj čaj, sam pio čekovano samo da bih opusti. Samo lagano mi je strašno kad dođe strano. Kroz jesen zove možeš ojačati život samo. Tu ne ide ništa od pratećih grada. I kad bi znao šta će sutra život sve da ti da, a znaš da ne znaš šta će biti sutra, a znaš da ne znaš šta će biti... Moram da ga uletim kako treba, a ne da bude... A znaš da ne, a znaš da ne znaš šta će... I kad bi znao šta će sutra život sve da ti da, a znaš da ne znaš šta će biti sutra život za to... Život je to... Da vidim tu koje ću visine, kako ću da pevam. Život je to... I četvrti, život je to, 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 to. Da li da idem tako nisko ili da idem to, to, to? To gore, gore. Ili drugi put idem gore. Pa pazi, imaš samo dva puta refren. Početi kruga. Joj, Radovane!